Od 2. februara 1903. godine, kada je u Staroj Pazovi izvedena prva predstava, Pazovačko pozorište beleži preko 300 premijera. Novu za ovu sezonu najavljuju već krajem meseca, a kako predstava nastaje, pokazali su upravo na proslavi u klubu VHV. Komu otkazuje majetok? Sebe! Šetko otkazao sam sebe! Ako mu može mrtvi čovek jedi sam po sebe? Aj, po smrći si zna zrobi blazna. Premijera se očekuje 28. februara. Biće to komedija koju su 2003. godine igrali na maloj sceni. Ovog puta maratonci trče počasni krug na velikoj sceni. Posle 13 godina obnavljamo ovu pozorišnu predstavu. Mi smo je odigrali već 20 puta tada. Ja iskreno se nadam da ćemo i ovaj put odigrati još 20 puta. Upravo zbog toga što je tekst jako poznat, ljudi kod nas znaju taj tekst, tako da je, mislim, lagano igrati i u Staroj Pazovi i u drugim mestima, da ne treba ni prevod, iako je na slovačkom jeziku, ali sam tekst dobro se razume i mogu da kažem da je Dušan Kovačević stvarno jedan od možda najigranijih autora u današnje vreme i u srpskim pozorištima. Ovom prilikom pozorište VHV uručilo je zahvalnice tehnici i svima koji su pomogli i pomažu pozorištu. Rad na svetlu, uopšte rad u tehnici je zanimljiv, interesantan i jako bitan u svakoj predstavi, a i u ostalim predstavama, da li je to koncert folklora ili tako dalje. Ali pozorište je jako bitno zato što dosta znači i glumcima, I uopšte daje taj pravi ukus, ono, izgled cele predstave i eto, srećan sam što to radim, sviđa mi se i zadovoljan sam i srećan što je pozorište VHV to uvidelo i dalo to priznanje, da kažem, zahvalnicu za taj rad. Pored dobrih glumaca, Slovačko pozorište VHV uvek je imalo i dobru tehniku u koju pristižu i mlađi, a što je za svako pozorište i kulturno-umetničko društvo veoma važno. I ovom prilikom ću se zahvaliti rukovodstvu, momcima iz tehnike koji su nam beskrajno pomogli da predstavu Večera budala koja je ostvarila sve to što je ostvarila, bude upravo takva kakva jeste. Da nije bilo njih, a jako sam srećan, pun sam emocija večeras iz prostog razloga, jer sam vidio tu drage ljude koji su okosnica ove 113-godišnje tradicije Slovačkog pozorišta i mislim da svi mi o njih smo i učili i da ova deca treba da uče i na kraju krajeva to je rezultiralo da ono što je Radičević zamolio dobio sa ove druge strane bez ikakvih problema. Pozorište VHV zahvalilo se institucijama i pojedincima na dobroj saradnji i podršci, a proslavu godišnjice muzički su obogatila deca iz osnovne škole Heroj Janko Čmelik, od kojih su neki već i stali na daske koje život znače i igraju i u novoj školskoj predstavi, mjuziklu Eni, koji će u okviru obeležavanja godišnjice pozorišta nakon uspešne premijere u decembru ponovo izvesti u subotu.